da kažem da mi je drago da smo se vidjeli ovde. Ja sam upravo stavila. Hleb jedemo, vidite. Evo, prelepo je ovde. Dragi prijatelji, ovo je moj prvi dan u Španiji na odmoru u Fuengirola. 8:30 je ujutru. Pogledajte kako je sve prazno, očišćeno, ulice oprane, sveže. Evo, u ovoj ulici je moj hotel. Evo dole Peru ulica, ovo što su ovde oprali, vidite. I dole je more. Ja idem sa prijateljicom da se nađem. Idemo autobusom za Marbelju. To je poznat grad. I na pola sata, mislim, reću vam odavde. Evo i mene, uživam u jutarnjoj kafi i ceđenom soku od naranđe ovde u Fuengiroli. Stvarno je predivno jutro. Nekako sveže, toplo, ne mogu da vam pišem kako je lepo. Morsko vreme, bravo. Evo, dragi prijatelji, moja draga prijateljica Dragana iz Španije. Smo u autobusu, idemo za Marbelju, u crkvu jer je nedelja i mi smo u autobusu, vozimo se. Kako se osjećaš, Dragana? Super. Si srećena da smo se upoznale? Jesam. Pozdravljamo sve u Ražnju, u Paraćinu, u Beogradu, u Srbiji sve, naravno, ali to su, pričat ćemo mi o tome, kako smo se mi upoznali, ispričat ćemo posebno, to je posebno interesantno, ali samo da vam kažem, znači idemo u Marbelju, sat vremena se vozimo, nije to toliko daleko koliko ima mnogo stanica, idemo u crkvu danas i tamo ćemo da se snimamo, da vidimo šta ima, gde se nalazi naša crkva, ko je došao i svašta šta budemo videli. Hoćeš ti nešto da kažeš vezano za crkvu? Kad je otvorena? Ona je skoro. Crkva je pre godinu dana osnovana. Ranije su bile liturgije, do pre 2 meseca liturgije su bile jednomesečno, pošto je sveštenik dolazio iz Holandije, međutim sada se preselio ovde i sada su liturgije i služba svake nedelje. To je divno. Za narod? Jeste. Kako se zove crkva? Kome je posvećena? Kom sveću? Svetom Petru i Pavlu. Super. Ja sam se krstila u Grabovu, u Sveti Petar i Pavle. Da. Sad je bila slava Slava. crkvena. Pa Petrov dan. Petrov. Super. Sad znači imaju sveštenika koji ima liturgije kad god treba, za crveno slovo, za nedelju. Jeste. Naše crkvu nemamo. Koristimo prostorije katoličke crkve. Za sad. Inače, opština Marbelja je obećala plac na kome će da se gradi naša crkva. Baš lepo, čuli ste i to. Ovdje ima mnogo poznatih ličnosti, ljudi koji naši žive. Mislim, neki žive non stop, neki dolaze, kao što Novak Đoković ima kuću u Marbelji, ti poznati, kao i Cecina ćerka Anastasija, živi tu negdje, u Sevilji živi. Tako da, Dragana je upoznala roditelje, bili su u crkvi od Budelja, mlađeg Budelja, pa idemo da vidimo kako je usput, malo da vam snimimo, da vam pokažem kako izgleda to od Fuengirola do Marbelje. Pogledajte kako divnih kuće ima, a mi putujemo pored mora, autoputem. Čekaj, a koji je ovo grad tamo? Ono je Kala. To je neki gradić tamo. Ali to ima sve mesta jedno do drugo, to je sve spojeno. Da. Pogledaj kako divne kuće. Znači, skroz pored mora, evo vidite more, putujemo do Marbelje od Fuengirole. Ovo je čak je to i bliže od Benimaldene. Vidiš, to je Brada. Da vam kažem kako
je prijedno u autobusu, hlađenje ima, mnogo je lepo. alla trena e alla caravana che hai portato là, girando fuori. È criminale. Han cerrado la casa y han puesto cámara y alarma por dentro. Mnogo je lepo, mnogo je čisto. Čisto jeste. Znaš ti da je Fuengirola proglašena za najčistiji grad? Najčistiji, najlepši grad. U Španiji. Dobro, najlepši nije. Ne znam, baš mi je neko je pisao neko, ali nisam La del Fuengirola è un trucco. mnogo je čist grad. Održava se, znači zeleno je prelepo. Da, Čisto, poriva se stalno. vodi se računa. Vidi se da je bogato, da imaju ljudi pare. Znači ovo je Andaluzija, kako smo rekli, Andaluzija je pokrajina koja obuhvata Gibraltar, Ne, Gibraltar je engleski. engleski da, ali mislim Ali gradovi, veći gradovi, Sevilja, Cordoba, Granada. Granada, da. Granada, što sam pomešala sa Gibraltar. A ovaj deo obale se zove Costa del Sol, ili sunčana obala. Ima preko 300 sunčanih dana godišnje. Prelepo je. Cveća ima puno, svega ima. Stvarno je mnogo lepo, ali čisto. Ma nema nigdje da se vidi nešto bačeno, prljavo, grad. Evo od jutra išli, čistili, oprali, sveže, oprane ulice, ide dalje onaj čist. Ali moram da snimim da vam pokažem, to rekla si mi juče, ja nisam, prvi put sam u životu doživjela, da je u 7 sati još mrak. Ujutru, to je neverovatno, znači ovdje, što kaže Dragana, su, kako si rekla, 2 sata? 2 sata kasnimo za Srbiju. Za Srbiju, da. Po vremenu. Znači u 9 sviće. To nije ni u Švedskoj preko leta. Zimi ovdje sviče u 9. I zimi. Zimi. U 9. Pa i sada u 9, zato što još i mrak do 7. Ovdje. 7 sviče, posle 7. Da. Kasnije, recimo u Srbiji i u Engleskoj je u 4 nešto već, u Engleskoj je već u 4 nešto dan. Ujutru mi moramo na prozore zavese težimo da stavimo, jer probudiš se u 4 sata dopravno je svetlo napolje dan. A ovdje je mrak, od jutra sam ustala u 6 mrak. Da ne veruje čovjek. Una persona che cobra 1000 euro, come va a pagare la nostra euro del 1000 euro? Koliko je potrebno jednoj porodici da živi ovdje? Koliko pare je potrebno? Mnogo normalno život, da živi mesečno. Mislim, 2000 eura, 1000 eura ili kako? Sve zavisi da li ima stan, da li nema stan. Pa dobro, sve se mora da plaća. Sve mora da se gleda, ali oko minimum 1000 i minimum. Minimum 1000, da bi se živi. Pa na gore. I to 1000 to je neki Da se vodi računa. skromni život. Znači morala bi 2000. A recimo, kad bi ja ovdje došla da živim i stavljam stan, koliko bi mi mesečno trebalo? Mogu da živim od 1000. S obzirom da si sama, mogla bi. Sve zavisi koliko stane. Ma io già te dico che io sono chiquito de trabajadores españoles no va bien. Nije isto iznajmiti stan na Da. i na 3 Ma ya te meseca. digo, si hay una nómina te la gasto tú. Pošto sada putujemo pored mora, videli ste, i Dragana mi objašnjava kako se zove svako mesto ovde. I sada smo kako prešli? Lakalu. Sada smo Miraflores i idemo u Kalaondu. Kalaondu. Sve su to mesta. Sve su to mesta povezana jedna do druge. Od Fuengirole do Marbella. Da. I stvarno je prelepo izgleda sve. Kuće prelepe. Ovdje žive samo bogataši ili mogu da se svi žive? Ali ima razlika, ima kuće i kuće.
Ima ljudi iznajmljuju stanove. Za svačiji džep. Esta cuando viene todos los días con la quilla le pasa Mala mesta, evo vidio. Evo, to je nedelja ukusio de momento le va a neki buvljak. Kao market neki, evo vidite tu. Buvlja pijaca, da. Evo ga. De momento le saca la cosa, se mete en el chiringuito en el sofá con el grillito. Tu je stanica, stao je da pokupi putnike, zato mi to vidimo. El tío la invita, una copa, otra. Después la Svega ima. se despega de eso. Pošto ja ništa ne znam o ovoj eriji, uopšte o ovom delu o Španiji, uopšte o Španiji ne znam mnogo. Sada pričamo sa Draganom i ona mi kaže, pa ko ću to da kažem ja, da su Španci, nije cijela Španija, ali samo ovaj deo, bili su 700 godina pod Arapima, Maorima i veliko utjecaj je ostavilo to na stanovništvo, na izgradnju, na kulturu, da se to vidi. Ne sad na svakom koraku, ali ima utjecaja. Tako da ne, oni su bili veliki graditelji Da. stavili su velikog traga. Mislim, kao pošto smo mi bili 500 godina po Turcima, pa su Turci ostavili velikog traga na nas, imamo mnogo reči zajedničkih i tako. Tako i ovde, ali to nisam znala. Ovde konkretno u ovom delu ne. Ali Granada, Sevilla, Cordoba su baš u stilu. Oni stari deo je u stilu maorskog. Uticaja. Lo que muy bien, digo, a partir de las 3 Znaš kako, pogledaj moj telefon kako je lepo. ¿Quién ha tratado tu musiquita y todo? Evo ti No, allí no Ah, perfetto. allí me estoy bebiendo todo el agua del mundo. Pero por lo menos me ponen agua fresquita, ¿no? Me ponen mi botellín, no tienen miramiento, no tienen miramiento. Estás currando, hay que estar muy bien. Pero no tiene miramiento, no tiene... Me refiero, no abusar. Y la han quitado del medio de ahí porque es que yo no puedo llevar a la Znači, mi smo stigle u Marbelju i ovo je ta poznata. que se iba para la barra y... Me ponía tibio allí, ¿no? Ponme como cierto corazón. Y la han cogido, claro, porque como aquello es un patio de María, se habla todo. na grupo i pričali Y malas niñas esas. Da. Y malas niñas que dicen, no, pero seguridad de esta puerta que la bota. Evo, stigle smo u Marbelju, izlazimo sada. Kako izgleda autobus. Evo je Dragana. Kako je lepo toplo, evo stigle smo u Marbelju, izašli smo iz ovog autobusa. Morski grad, toplo, lepo, super odrano autobus, a mi ćemo malo da prošetamo pa idemo u crkvu. U koliko počinje liturgija? 11. U 11. Evo, dragi prijatelji, mi smo stigle u Marbelju i ovo iza je naša crkva, u stvari ovo je katolički ulaz. Mi idemo sa druge strane, pošto naša crkva, Sveti Petar i Pavle u Marbelji, iznajmljuje prostorije od katoličke crkve i sa druge strane ulaz za nas i mi sad idemo u našu crkvu da uđemo. A evo kako izgleda znači crkva. Ovde je mnogo lepo u Marbelji, lepo jutro, toplo. I tako idemo, pokazat ćemo kako izgleda dalje. Prodaju se razne srpske stvari.
snimamo, ovdje ih snimamo. Da kažem da mi je drago da smo se vidjeli ovdje. Ja sam upravo stavila. Hleb jedemo, vidite. Evo. Prelepo je ovdje. Je li ovo svekrva njena? Svekrva ova. Ono što se javlja. Ovo što na vratu se stoji. Slušaj, morala sam ovo da stavim. Ćao, prijatno sam. Ovo je... Ja se nadam, bit će dobro, dan, dva, samo da pobijem neki čaj sada. I foto se. Prijedno. Vidimo se. Ovo će, ajde. Ovaj će ostati. Evo ovdje ostavljamo iza Anastasiju i Gudelja, je li tako? A? I ko je bio njena svekrva? I plus... I svekar? Da, on je sedao prvi, jedan preko puta u redu, prvi što je sedao. Prvi što je otišao da se Znači svekar i svekrva i ova ćerka njihova Da, i sin. i sin, mislim da je ono i drugi sin, ali nisam sigurna. Pa mi ne znam. I dragi prijatelji, samo hoću da vam kažem svoje utiske o susretu sa Anastasijom i sa porodicom Gude, sa njenim suprugom, svekrvom, njenom Gudeljevom sestrom, jel, svi su bili. Sa Anastasijom sam se lično oduševila i Ceci stvarno svaka čast kako je vaspitala svoju decu. Sina joj nisam upoznala, ali verujem da je takođe vrlo jedan kulturan dečko, jer znam da je veliki Srbin, da je porodični čovek, da ima svoju decu, da je oženjen. Drago mi je da se bavi time što se bavi, volao bi i moj sin da se bavi tako nečim u nekom selu. Stočarstvom, hoću da kažem, mada njemu to naravno nije jedino zanimanje, ali to divno, stvarno sam oduševljena. Anastasija je prelepa, to sam joj rekla. I mislim, ona je prelepa i na svim slikama koje šeruje, ali čini mi se da je još lepša u prirodi. Ima glas ista ceca, znači kad progovori Anastasija, to je kao ista ceca. Svekrva i suprug, on je stao odmah da se slikamo zajedno, znači Gudelj, Anastasijin suprug. Svekrva je stvarno divna žena, pozdravila se tako i Anastasija sa svima, popriča, pozdravi se. Kada sam je pitala da se slikamo, odmah je pristala da sednem pored nje, onda smo stvarno dugo pričale, ali ja nisam naravno mogla da snimam šta mi pričamo, jer znam da bi vi to volili, a znam da bi i ja bi to volila. Međutim, bilo mi je malo neprijatno da nekog odmah spopadnem za video. Dovoljno mi je to da smo se slikali i malo sam je snimila. Uglavnom, o porodici Gudelj svi pričaju najbolje ovde u Španiji, u Marbeji ili u Sevilji, tamo gde oni žive, jer moja prijateljica koja ovde živi u Fuengirola, ona njih poznaje i kaže da su divna porodica i pristupačni, i to se videlo da su pristupačni. I Anastasija se stvarno, verujem, dobro udala, s moje tačke gledišta, u dobru jednu poštenu porodicu, finu porodicu. A Ceca stvarno, verujem, da je srećna, jer je se ćerka dobro udala i živi prvo u lepoj državi, u lepom gradu, u toplom, i najvažnije da su ljudi super. To je moj utisak, svako najbolje zna kako je njemu. Međutim, Anastasija je stvarno jedna kulturna devojka koja zna da se pozdravi. Kažem, Ceci svaka čast što je lepo vaspitala i Anastasiju i Veljka i što su izrasli u
divne ljude, jer nije lako biti samohrana majka. Teško je biti poznat u Srbiji i opstati. Ali, eto, drago mi je da sam ih srela i toliko o njima. Evo, završila se liturgija u crkvi, bilo nam je prelepo i nas dve smo došli sada ovde pored mora, da idemo negdje da popijemo kafu ili da vidite kako izgleda malo u Marbelji na plaži. Pogledajte plaže ispred nas. Sada ću da snimim. Pogledajte kako su divne ove palme i ova mala drveća lepo urađena. Ispred su kafići, restorani. Evo, to je tako izgleda u Marbelji. Malo talasa ima, ali verovatno je to normalno, ali uvek ima talasa. Nema uvek, a? Baš je lepo. Ja ne znam da li naši ovdje dolaze na odmor, pošto ih svuda ima. Ja sam našla i na Tenerife. Pa ima. Znaš da nismo svratile? Da vidimo za Šešelj tamo. Ono ima i u Fuengirola. Okay. Alepo. Ali... Ja sam sad ovdje videla šešira. Da, ovdje se skupno sviđa. Samo su mislim da je Ovo je poznata prodavnica. Kako si rekla se zove, Ale? Hop. Ima šešire i tako, evo, uvek imaju kravu ispred. Kao što se vidi, a ovo su njihovi šeširi, idemo da pogledamo šta ima. Znači, Ale Hop, evo ga. Kravu. I neko kaže, Luna, pa desi mi sad smo pričali o tebi, kao ovo ženom paraču. I to, evo, taj čovjek koji se sada javio, stalac, njegova žena. I još treći parač. iz Pančeva. Da, oni. Pa da, evo oni. I sad on piše, pratimo te bili, vidimo kako je pravo u Španiji. Da, evo, pogledaj kakvi su ljudi. Ima, stvarno. Ovo je Marbelja, pogledajte koliko je ogromna, ovo je plaža. Ono je tamo bila mala plaža, ovo je velika plaža. Talasi su ogromni, ne znam šta je ovo, ali ljudi se krčkaju. Tople. Međutim, vetar malo duva, tako da i nije to toliko vruće kao što bi bilo možda bez vetra, tako? Da. Čekaj, kako se ovo zove? To su repovi od... Repovi od bika. Bikovi od bika. Goveđi repovi. Goveđi repovi. I ovo jedemo kao tape, to je znači predjelo kao. To je pola porcije. I od 6,5 eura košta porcija. I evo sad ćemo mi da probamo, pošto smo mi obe opericale stomak i ne možemo mnogo da jedemo, nama je dovoljno po pola, možda ćemo još nešto ako možemo, ali mislimo da je ovo nama dovoljno i mnogo možda. Znači prvi put jedemo jabar tisijala, to je specijalitet, to je važno da kažem, da je to specijalitet u Španiji. Ja sam pogrešila, jedno nisam primala da ona rekla jedna. Verovatno ljudi to ne vidite jedna popodjela. Da uopšte mesno ima. Znači prvi put je, mada ja volim na to kao. Da snimim kočiju. Evo gde mi jedemo, vidite, pored mora. Evo ovi crnici ovdje prodaju te naočare. Prodaju naočare. Evo i nas dve, ovdje jedemo. Iz drugog ugla sada snimamo.